Jako igra. Ne mogu. Najbolje, ima nešto za gol. Dva napada su igrali brani. Evo, toga. Ti došao je. Čvrsto! Nismo kako. O, sorry. Ja ga kupujaću. Bro! Zmaj. Ajmo gol, zabit! Hajde, hajde! Daj se tada. To posljedno da. Jako je ovo. Devet. Imamo. Ajde obrana, čvrsto! Nema opera, sam šest. Igra vanjsko. Ma dobro se. Nije da su zabili. Ajmo kontra! Kontra! Čula! Jebo, ja ti nije. Ajde Iliću! Napravi višak. Skok! Bravo! On trenira majke. Garlo. Sramota, koliko je to? 11-9. Reci vidio. 11-9. 11-9 ljudi moji! Ajde sad Luka. Page gotovo. Dođi vamo. Dođi. Ajmo čvrsto! A darim si jedan gol. Ajde! Vidio, bok se stoji. Pa dobro, šta sad, još jedan gol tamo da zabiju. Neću vidjeti više. Aj, Hajdinjak! Skok! Možda se gol različi.